Ma nemoj mi reći pazi šta pričaš, nemoj da se upečeš kad je neka frka, kad je neki porez ja se izborim, počinem ja da ludim, počine vatra da se širi na moje telo, moja pesica je vatrena, imam da te udarim, imaš da se opečeš, pazi da se ne opečeš, da ne rekneš, nemoj mi pričati da si dečka iz kraja. Ja znam da su pričali laži, da sam nodo tako, to je sve istina, ali ništa ne znaju o meni, da sam dečko iz kraja, i ja sam dečko iz kraja ko voli da se bori. Nisam ja pička poput drugi, da izdaje drugara, da izdaje najbolje otaka, nemoj to mi reći, nemoj da si reći da nisi izdajica, nemoj, a što kradiš tuđe devojke, a nemoj, kupujem prstene za džabe, neću trošiti više novce, moje suze više ne koštaju, moje suze sada mnogo koštaju, nema cenu, nema procenljivost, ne može niko da proceni koliko sam dobar i nemoj mnogo srati o meni, ma nemoj mi reći. Pričao iz kraja, da mi uništili kurve, da su mi uništili, da sam propao, da sam dondo tako, ma nemoj mi reći, sve to ja znam, sve to istina. Priča iz kraja da sam pička, da ne znam da se izborim za svoj život, ne dam više moje suze za kurvama, da me ostave u cedilji, da se cedi moje suze, da se ucedi, da budem za ovaj kuceden, da nema krvi u meni i da nema da želim krvi osetu, ne želim tako neko da radim, ne želim da mi se neko ceni, da mi neko proceni kakav sam lik, ne znaj ništa meni i nemoj mi reći da si pička, da si izdajica. Ja znam da si ti jedno sranje koje si ti mogu da napraviš, ali ne znaš te, ne znam te nimalo u meni. I ne dam više kurve da me sruše, i ne dam da mi zbog neke devojke, ne dam više da osjetim dno. I neko da mi priča, ja da ne znam da pričam, a nemoj tako da mi pričate. Nemojte tako samo srati, samo serete u meni, a nemojte da kradete okolini, a kradete moje uspešno zlato. Moje zlato više vredi nego tvoje, tvoje su samo gorke suze, samo prevara, tvoje su samo laži prevare. Ma nemoj mi reći, pazi šta pričaš, ja sam dečko iz kraja ko voli da se bori, jesam, govorili su da sam pička, da sam najviše, da sam poludo, jesam, da, nemoj mi reći, nemoj srati, nemoj ga pušite si za porodično, nemoj ga pušite porodično, boli me kure za sve, znam. Kada je upadnem u septičku jamu sam izlazi, ja sam u sebe izdežem, dignem kurac, dižne mi se 6 satima, a kad čujem neko da sere u meni, moj kurac se diže 18 satina, može samo dođete da ga sisate, ajde sad, nemoj mi reći.